Danas su u prostorijama regionalnog inovacionog start-up centra predstavnici zaposleni u kompaniji Hola Systems iz Niša održali panel diskusiju i predočili razvojni put ove kompanije kao i izazove sa kojima se suočavala da bi nakon nepune dve godine postala izvoznik u zemlju u Evropi. Regionalni inovacioni start-up centar iz Paraćina je prilikom brojnih poseta i kontakata sa naučno-tehnološkim parkom iz Niša stupio, da kažem, i u neku poslovnu saradnju sa Hola Systemsom iz Niša, tako da smo upravo sa njima odlučili da napravimo ovaj događaj gde će se naši mladi sugrađani upoznati sa jednom, da kažem, uspešnom pričom, start-up pričom, gde će ljudi iz Hola Systems kompanije iz Niša našim mladim sugrađanima i ljudima generalno koji žele da se odluče za pokretanje start-up kompanije preneti svoje iskustva, šta ih je očekivalo i kakve su sve, da kažem, probleme, a i benefite imali tokom rada. To je kompanija koja je zapravo veoma mlada, postoje tek dve godine i ono što je zanimljivo da su u tom kratkom periodu ostvarili izvoz širom Evrope, sarađuju sa brojnim institutima i organizacijama u našoj zemlji, tako da verujem da će ovo biti jedan veoma koristan dan i veoma korisna panel diskusija za sve nas ovde u RIS-u danas. Mi smo startup kompanija Hola Systems iz Niša, osnovana decembra 2018. godine. Zapravo smo svoju poslovnu aktivnost počeli 2019. godine. Možda malo, neki bi rekli, loše vreme za pokretanje startupa, obzirom da je usledila godina korone kada su se i velike kompanije našle u velikom izazovu generalno što se tiče opstanka na tržištu. Ali ako sada se osvrnemo na to i pogledamo, možemo da kažemo da jeste bilo pravo vreme, zato što ako imate pravu ideju i želju, onda je to zapravo samo taj razvojni put koji kompanija treba da prođe da bi se postavili dobri temelji za razvoj kasnije stabilne velike kompanije. Inače se bavimo razvojem i izradom hardverskih rešenja i softverskih rešenja za te naše uređaje, prvenstveno interaktivne uređaje, interaktivne panele i toteme, pa onda do preko razvoja aplikacija za te iste uređaje do razvoja tih nekih svih pametnih rješenja. Trenutno razvijamo koncept pametnog grada, solarna klupa nam je najnoviji proizvod koji smo razvili. Danas smo ovde na panelu i razgovarat ćemo i pričat ćemo o samom razvojnom putu startup kompanije. Na našem primjeru konkretno pokazat ćemo koji smo razvojni put prešli, sa kakvim se poteškoćama i izazovima susretila kompanija, pa sa prilagođavanje tržištu, odnosno potrebama tržišta i sve ono ostalo što bi trebalo da znaju mladi ljudi koji zapravo jesu prvenstveno slušalci ove diskusije i panela i kako da se pripreme i da budu spremni na sve te poteškoće i izazove koji ih čekaju, ali naravno da ukoliko imaju želju i volju i ideju pre svega, da započnu sa time još na vreme u ovim srednjoškolskim danima sa svojim željama. Kompanija Hola Systems je mlada kompanija koja beleži uspehe na evropskom tržištu. U njihove najpoznatije proizvode spada interaktivna solarna klupa, interaktivni displej, interaktivni kiosk, hola uređaj za dezinfekciju ruku i merenje temperature.